Да. Бога ми, овај баш скорчио кукуруз. Има газда и газда, домаќин и домаќин, кукуруз и кукуруз. Од чега зависи, погледайте овај како е добар кукуруз. Па управо сам вам рекла. Да. Зависи од припреме земљишта, од механизација која користе у току припреме, од хибрида, од времена сетве, од правовременног, значи, заштите од корова. Врло е битно да се заштити на време од корова, да би он побегао од корова. И после њему, ви видите сад овде има неки корова, али њему не могу ништа. Значи, он је већ... Побегао горе. Пази, побегао горе, да њему ништа не смета. Где је он у односу на ово ваше тамо што имате огледне? Наши огледи су одлични исто. Да, а где је овај у односу? Може се такмичи са вашим? Може. Može tu negde. Da. Ipak su ogledi. Ogledi su ogledi. I išli su nam na ruku, vam kažem, i ove kiše i zaštita blagovremeno urađena i mehanizacija izuzetna, tako da su nam ogledi u izuzetnom stanju.